umoran, mamoran. Super je bilo, sinoć je bilo fenomenalna žurka, dobila sam pozdrave od Andrije, tako da sam srećna, provela sam se super, smejala sam se juče ko luda, i tako. Evo sad sam i ja zajedno sa tobom srećan zbog toga. Drago mi je, hvala drvo što si uz mene uvijek. Ja sam uvijek uz sve vas. Znam, iako nam se ne javljaš. Iako nam se ne javljaš, bila sam kod tebe ono 5-6 puta nije. Pa moram i ja nekada da spavam. Sme zvao nešto posebno. Šta ima novo u kući? Kakvi su odnosi prema ostalim ukućanima sa tvoje strane? Pa okej. Mislim, samo sam se posvađala sa Miljanom, a ovo ostalo, pa okej. Zašto si se posvađala sa Miljanom? Verujte mi, nemam pojma. Odakle je tolika ljutnja od Miljana prema tebi? Ne znam, to možete pitati njega. Stvarno, nisam upućena, iskreno nešto se ne opterećujem sa time. Imam milion drugih stvari o kojima razmišljam, tako da mi je to stvarno nije nešto prioritet. A kao što sam rekao, srećna sam, dobila sam lepe pozdrave, tako da drugo me ništa sa trenutno. Reci mi ti, a da li možda imaš neku ideju zašto bi Miljan mogao da bude ljut? Ne znam, to možete pitati njega. Održao on govor, pričao o tome, šta je to bilo, ne znam, na sastanku nekom. Tako da, ali iskreno... Mene zanima šta ti misliš o svemu tome. Pa... Rekla sam da me stvarno ne zanima, ne opterećujem se sa time. Mislim da je ljut bez razloga, ali on se tako ljuti na svaku sitnicu. Tako da, zato se ne opterećujem i stvarno neću trošim vreme na te takve gluposti. Kažem, imam previše drugih problema u svom životu da bi se sad zamarala sa time da će neko od drugara da se naljuti na mene, mislim. I ovako, mislim, nebitno mi je to, trenutno sad. Si tu? Kija, čuo sam te naravno, ali mi je jako čudno da ti bude nebitno to što neko ko ti je bio blizak prijatelj sada je nevažno. A zato što sam ljutio svaku sitnicu, mislim, on je se meni bio blizak u smislu kao za drugar, provodila sam vreme sa njim, nešto u poslednje vreme, čak i nisam nešto provodila vreme sa njim, pretirano, a ne mogu da nazovem nikoga ovde prijateljem, zato što, mislim, to je teška reč. Ima tu još drugara sa kojima sam ja dobra, možda čak i bolja, pogotovo, ne znam, što se tiče devojaka, više sam bliža sa nekim devojkama nego sa bilo kojim muškarcem. Tako da mi je, kažem, nebitno mi je, zato što neću se opterećujem sa time, da sam ušla ovde i da nisam imala takav životni problem kakav imam, pa možda bi se mi zamarala s time i da sam neko drugačija osoba, ali stvarno neću se zamarati sa time.